U prepunoj velikoj sali Kulturnog centra Zrenjanin održan je humanitarni koncert pod nazivom Note za dečija srca, na kom su učestvovala deca zrenjaninskih vrtića i plesnih klubova. Sredstva prikupljena ovom prilikom namenjena su organizaciji Nurdor. Najveću zahvalnost večeras dugujemo deci, sjajnim organizatorima i pedagozima koji rade sa decom. Naravno i svim roditeljima, bakama i dekama koji su deo ovog večerašnjeg koncerta. Da vam kažem, ovo je jedan kulturni događaj koji je namenjen deci Nurdora. Zapravo da pred novu godinu obradujemo tu decu i samo udruženje, samo misiju udruženja, da im poželimo sve najlepše, brzo ozdravljenje, da im pružimo podršku i da im kažemo da mnogo mislimo na njih. Sakupili smo se ovde da organizujemo ovaj jedan događaj i sva sredstva da budu usmerena ka njihovom udruženju. Možete da kažete nešto malo više o programu, ko su učesnici i kako je sve to zamišljeno? Pa učesnici su horske grupe, plesne grupe i folklorne grupe. Vrtić Vile i Crvenkapa, kreativna radionica Iskrice, plesni klub Freedance, plesni klub Delfina, Kud Moja Sosa, Kud Pionir i Kud Lala iz Ečke. Kako se ti zoveš? Dunja. Šta si ti danas radila na predstavi? Pevala sam i sad ću da igram balet. Šta će ti igrati? Jednorog. A ti kako se zoveš? Ja se zovem Viktorija, nadimak mi je Vikica. Šta ti danas radiš na predstavi? Ja sam pevala u horu. A kaži mi, da li znaš za koga će ići sredstva koje se sakupe večeras posle predstave? Na humanitarni koncert. Jel ti se to sviđa, jel ti drago zbog toga? Da. Na ovom humanitarnom koncertu prikupljeno je neverovatnih 185.000 dinara, a sva prikupljena sredstva biće donirana Nurdoru, nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka, kao podrška malim herojima i misiji udruženja.